kad smo pre neki dan razgovarali, nekako smo očekivali da će biti teško i ja bih rekao da je Sloboda u prvom poluvremenu parirala. U nastavku smo imali više energije, napadali više i prave šteta što nismo dali gol, ali sve ukupno mislim da je rezultat realan. Pa realan je, ne mogu da ocenim drugačiju utakmicu. Ja sam u principu zadovoljan, ovo je ipak derbi, jel tako, igraju druga i u većem delu... smo dobar futbol. Da, u većem delu sezone treće plasirana ekipa, to jest mi, i kad završite 0-0, znači da je bila onako prava na bodove utakmice, jel tako, na traženje rezultata. Kako se to kaže, tvrda utakmica. Tako, baš tvrda, mi smo to i rekli u najavi da će takvu utakmicu očekujemo. Na našu žalost mi nismo iskoristili u prvom poluvremenu dve izuzetno dobre situacije, 100% šanse, dve maltene same na golmana, tako da kad to ne iskoristite obično se desi kazna, jel tako, mi nismo dozvolili ovog puta da nas protivnik kazni, imali su oni nekih svojih polušansi i generalno ovako sad posle utakmice mislim da ipak je pravedan rezultat. Mogli smo za nijansu bolje da su ušli te, ali to je ipak derbi utakmice, kad imate, ne možete tu da očekujete da imate svaki napad šansu, jel tako, imate dve, tri u toku utakmice, iskoristi se ili se ne iskoristi, to je to. Radnički je sveukupno imao više od igre i rekao bih ono Nemanja Mančić sam i tako dalje u drugom poluvremenu ovde, Tolićev slobodni udarac, oni su imali, Bulajić je dobro odbranio. Dakle, bilo je sa jedne i sa druge strane, ali ono što smo videli nedostaje, ovo vam je Denis Hristov. Pa, ne znam da ste primetili, mi smo utakmicu završili sa 9 sa 9 igrača iz naše škole, iz Zemunske škole. Na golu je bio Bulajić koji nije iz naše škole i Marković. Denis Čordašić. I Čordašić, izvinjavam se. Mi, to je neko naše opredeljenje za ovu sezonu, tako da forsiramo decu, a ta deca nekad, trebate ih istrpeti, jel tako, vidite koliko ima oscilacije, na primjer, kod malog Spasića u utakmicama. Uruć imao dva dobra poteza. Tako je, da, ali ovo, da se vratim na vaše konkretno pitanje, to je Denis Hristov. Svi znaju da Denis Hristov je naš glavni igrač i da gro golova koje mi postižemo on ili daje ili učestvuje u tim akcijama. Danas, nažalost, nije igro i to se osjetilo u ofanzivnom delu, pre svega u ofanzivnom delu naše igre se to osjetilo. Da je on bio u igri, ja pretpostavljam da bi imali daleko više šansi i da bi iz tih šansi ipak uspeli da damo jedan gol. No, Bože moj, i opet ponavljam, derbi utakmica završena sa bodom. Mislim da možemo biti zadovoljni. Dobro, spremamo se za sredu, za Bežaniju, gde bi trebalo... Mi imamo jedan cilj, tako, u prvenstvu. Cilj je bio još postavljen još na početku sezone, to je opstanak u ligi i nas, ekipu i mene, isključivo zanima završiti, ostvariti cilj koji je postavljen pre... Gledali smo kvalitetnu, fer i korektnu futbalsku predstavu, pravi derbi i dobro suđenje. Dobro, odlično suđenje, nemamo nikakve zamerke, ponašanje gostu isto korektno. Kao što smo odigrali prvu utakmicu. Sve je bilo na nivou. Sve je bilo na nivou i mislim da... Bili smo pravi domaćin. Šta hoću da kažem, meni je stvarno izuzetno žao što je Pirot, Radnički iz Pirota, bio zaglavljen, da tako kažemo, žargonski u trećoj ligi godinama, dugi niz godina i vidite sad kako je lepo igrati protiv ovako dobrih ekipa, protiv ovako atmosferi, jel tako? Naš cilj je ostati dugi niz godina, što se mene konkretno tiče, ostaviti ovu ekipu ovde i sledeći godin u ovom ragnom takmičenju.